Pošto nam stiže beba, najbolji način da se pripremimo jeste da pitamo mlade roditelje za savjet. Nadamo se da Nata neće roditi bebu od 6 kila. Ljudi, ja sam preuzbuđena što beba prvi put dolazi kod nas. Mislim da će moje kumi biti jako drago, ona inače obožava da se druži, tako puni baterije, sad imaju malu bebu pa ne mogu toliko često da se druže. Oni nam stižu za nekoliko sati, ja sam danas baš rano ustala, možete primetiti u klipu da sam onako malo komirana. Idemo sad u nabavku pa se vidimo u Lidlu. Stigli smo do Lidla i naravno nemamo ni 5 dinara ni žeton. Svaki je otišao unutra pa će tražiti od čoveka koji radi u obezbeđenju da znate da oni uvek imaju žetone. Napolju je 35 stepeni u 9 ujutru, tako da jedva čekam da uđem kod frižidera da se rasladim. Nevena mi je rekla da pazi na ishranu, tako da ću da pravim voćno posluženje, a ishranu nove vrućine i nama će sigurno prijeti. Pravit ću neke voćne sokove i zamislila sam onako kao da presjećam i izdubim lubenicu i onda je napunim kao raznim voćem. Mislim da će to biti bomba. Također, trebat će mi i ananas. Ja inače jako volim ananas. Ananas je jecino omiljeno voće. I uzet ću nektarine, koje također obožavam. U ponudi imaju i dinju, međutim ja ne volim dinju. Obožavam miris dinje i svake godine je probam i onda shvatim da mi se ne sviđa. A mislim da ni Nevena ne voli, tako da ne znam da li to uzmem. Svaki, hoćeš ti dinju? Ne, ja isto dinju ne jedem. Znači, ipak ništa od dinje. Pišite mi u komentare da li više volite lubenicu ili dinju. Ali znam šta svi sigurno vole, imaju kao miks kupine maline borovnice, kako lepo izgleda, a imaju i odvojeno. Ja od ovoga najviše volim maline, ali iskreno sve je to. Hoću da cedim sok od naranđe, tako da naravno moram uzeti i naranđe, uzet ću i limun da napravim limunadu, onako pravo letnje. Baš onako razmišljam, bilo bi dobro da mogu da stavim listiće nane u limunadu i naravno pronađem svežu nanu u Lidlu. Imaju i bosiljak i tako razno začinsko bilje, tako da ukoliko vam to treba, obavezno dođite i pogledajte. S obzirom da beba dolazi prvi put, hoću da joj napravim neki poklončić i došla sam do ovog dela sa Lupilu pelenama. Ja sam na internetu vidjela gomilu preporuka za njihove proizvode i svaki koristi njihov šampon i gel za tuširanje jer on ima osjetljivu kožu. Beba je jako mala, sad vidim imaju pelene ove od 2 do 5 kila, imaju od 4 do 8. Ja pojma nemam one ko vek na hleba. Ja znam da se rodila sa 3,5 kile, tako da mislim da će ove biti ok. Ako budu malo velike, narašće kroz 2-3 nedelje. Ovaj šampon svaki koristim, a uzet ćemo ovu kupku, također vlažne maramice. Kvantam dva pakovanja, kvantam toga baš dosta treba. A vidjela sam kao i neko ulje sa vitaminom E za masažu. Realno svaki mogu biti mene da izmasiraš. Možilo si. Što sam sve uzela, kao sve držim u ruci i baby mast. Uzmi to. Ne znam što je baby mast. To je dobro. To ćemo sve da uzmemo. To protiv ovo sipa čoveče. Aha, a ima kao i senzitiv. Senzitivno. Taj ćemo uzeti. Iskreno, baš svašta ima. Zanimljivo. Moram naravno malo i da spremim kuću pre nego što oni dođu. I iskreno, ove maramice mi jako pomažu. Onako brzinski prebrišem kupatilo, prašinu kad žurim i ekstra su. Također će mi trebati i ovo za džoger. To jako često menjam i ovi su mi najbolji. I uzet ću i ove vlažne maramice za podove. To iskreno još nisam isprobala, ali verujem da su super. Ljudi, to je to što se tiče kupovine, sad žurimo kući jer oni uskoro stižu. Stigli smo iz Lidla, ja još treba praviti posluženje od voća. Ja u životu posluženje od voća nisam pravio. Znači, ja sam ono čovjek za mes i za sir, Naca više za ovakve stvari, a danas je ona izrazila želju da ja budem taj koji će da pravi voćkaste stvari. I pritom, ona želi da to bude fancy, jako lepo, a ja baš nisam. Da je to bilo meso, to bi se bilo fancy, ali ovako ne znam kako će da ispadne. Dobio sam instrukcije da to treba da izgleda kao ono na moru, na onim barovima. Kao lubenica na pola, pa onda izdubim, pa ali da li će to znati, ja pojma ne. Tako da, evo, na pola lubenicu. Ja sam uvek uzbuđena ovako kad se presica lubenica, ne znam zašto kao. Čekaj. E, lepo, polako, nemoj molim da ti pukne. Viš da se trudim, Naco. A je lijepa, jel da? Miriše, baš miriše na pravu na lubenicu. Čime inače ljudi izdobljuju lubenice nad nožem? Znaš šta sam videla, čovjek da uzme one kao za sladoled, kao što se prave kugle, pa kao bude u obliku kugle, ali ne moraš tako, tako da kontam može nožem. Mnogo dobra. Znaš, ako deluješ fancy, ovo lišće od ananasa, lubenica u sredini, onako deluješ svaki kao da smo u nekom tropskom vibe-u. Jel da? Mhm. Ja mislim da ovo baš neće biti kako smo zamislili. Pa dobro, par komada tu, tako da vratim obliku kruga. Sad trebalo bi špice izbeći svaki. Ej, sad. A neće ovići, treba ovo nožem, ja mislim. Prva polovina uspješno izdubljena. Ja ću sad očistim ovo od košnica, a ti svaki hoćeš da sečeš ananas. Može. Voće je oprano, iseckano,
stavljam ove posudice. I sad sam skontao da baš ovo ne izgleda ovako basic, da pokušavam nešto malo da isjeckam. Nisam tačno siguran kako, ali sad ćemo probati. Kao da bude retkavo, jel? Pa nešto malo, da nije baš kao ono totalno, totalno onako simple. Obično, da. Da. Pa sam mislio bar malo, mislim će izgledati mnogo lepše. Iskreno, ja sam prezadovoljan, s obzirom da uradim prvi put, znači, baš mi lepo izgleda. Ne znam, to je možda samo subjektivno osjećaj. Ideja je da napunim od dole lubenicom, ostaću par lubenica da se vidi od gore. E sad nemam neki poseban sistem, to moram da priznam. Bacio sam lubenicu, sad imam polako voća malo jednog, malo drugog da mix. Da, posle ne znam kako bi promešao inače, tako da mislim da je ovo najbolja opcija. To što će biti krcato. Pa. Jer svaki je bio u fazonu kao ovo nije dosta voća, dalje sečemo još, ako svaki bit će previše. Ne znam da smo snimili kako je ispalo na kraju. Kako izgleda na kameri, ovako užu izgleda ekstra. Prelepo izgleda, moram ti priznati, baš je lepo. S obzirom da prvi put radim, ja sam prezadovoljan. Verujem da neko ko se bavi ovim, ko je profesionalac, sigurno radi bolje od mene. Ali ja sam zadovoljan. Idemo sada, jedna limonada. Kažemo, stigli su nam gosti. Mi još ništa nismo pripremili. Gost spao, tako da... Tavan dok gost se probudi, Naca će biti u vremenu. Eto, no ti imaš vremenu. Tako je, nas dve smo usklađene. Na nervnoj bazi se mi razumemo, ona tamo spava dok ja sve završim. Od prilike si ti tako spavaš. Aleksandar, gde si tišao na času, je majka? Sve sam. Interneta, uradi sam. Internet uradi sam. Svako se čast. Ja ti kažem, Nikola, ovo, kad te neko ovako dočeko, jeste da kasnimo, ali... Pa niko me ovako nije dočekao, ni tata iz bolnice kad sam se rodio, bre. Aleksandre. Ovako šta je... ti treba? Ništa. Veruj mi, ništa, sve u redu. To zato što dolazi beba prvi put i onda smo morali da napravimo onako nešto za pamćenje. Tačno, sledeći put će sve biti ovako u nekoj korpi. Seckaj sam. Sad ćemo to staviti pored bebe i slikati. Ništa, kad budem imao bebu, očekujemo tebi isto. Ako ne i duplo. Dobro, bit će dve lubenica. I drugi kraj lubenica. A mislim, mogao sam i drugu naš da izdobim, samo nisam. To je malo previše, 3 limuna na litru vode, ali ajde nema... Mi to volimo kada je malo kiseli, malo da... Pošto nam je život previše sladak, pa malo naš da razblažim. Ubit će se. Ja, dete, lego, da spava svaki uperio reflektor, ko veli, nek se ona dobro. Mora da se radi, ne može samo da se izležava, vidi kako lijepo spava. Tako je, Vasija, nema spavanja, vreme da se probudiš, da za kameru progovoriš. Tako je. Prva reč, Naco. Naco, faco, tako je reci. Evo, nosi još jedan reflektor, to je to. Mora da se osvetli sinu, da se sve lijepo vidi. Vidi, bibu, dobili smo punu lubenicu vitamina, da se mama zdravo hrani. Sve je spremno, sad ćemo da napravimo malo pauzu, se družimo i onda kviz ko je bolji roditelj. To jest, ko će biti bolji roditelj, Naca ili ja? Ko više zna o bebama? Ko je bolji roditelj, Naca ili ja? A mi bez deteta, da smo da imamo ko. Ko će biti bolji roditelj, to sam rekao, nemoj me sad ispravljati. Ja ništa, ostavit ćemo vam na čuvanje. Može, ja nemam problem s njim. Sljedeći klip, Saki i Naca 24 sata sami sa bebom. Ja ne znam, ja bi mogla svako malo. Ja mislim da bi plakali posle sat vremena. Dobro, ja ću da budem prisutna, samo da joj dam da jede, a vas dvoje da diljate. Ko veli, ne bi ja nju ipak ostavila. Kupili smo neki poklončić za bebu. Sad ja baš opet nisam siguran za moje slaganje, a Naca nekako mene odbacuje da ja kao nešto aranžiram. Što mi je kao lepo spala lubenica. Sad ja kao postao stručnjak za slaganje. Pošto beba spava, ne može da uradi reakciju, mora mama. Vidi, beba, šta smo dobili. Će li biti ovo okej? Okay? Vidi, ljubavi. Vidi, opa. Pazi ovo, masaž ojla. Vidi. Kako budeš masirala bebu. Masiramo se uveče. A možda tebi žena da masiraš s tim za bebe, nije to... Ma kako, ono je u drugom planu trenutno. Jel? Vidi, pa. Za kupanje smo dobili, pelenke smo dobili. Ima bebu duživaš. O, mala. Ima kila bebu. Princeza. Sada? Mhm. 4. Epa, ovo je 4 do 8. Eh. Pogodila da uža nema. Vidiš, vidiš. Zna kuma šta treba. Jel, kad provatiš šta piće za uši, javite mi, baš me zanimljaju kakvi. Možemo da otvorimo šta piće? Šta to? Možemo. Pa ima kakvi. Šta piće za uši? Za bebu. Saki, pomozi ženi, viš da ima bebu. Evo ga. Aha, ja sam očekivao sto neki mini štapiće, to su veliki štapići. Ne, ne, ovo su štapići sa graničnicima. Da ne možeš bebi da povrediš bubno opno. Da li kontaš furu kao pelene? Otvara se kao pelene dizajn. Opa. Vratim ovo nazad. Nikola u šoku. Bebo, kao što je Saki to primetio. Vidi ovo.
Ovo je neka dobra krema. Soft cream. Vidi, tačno sam znala da je neka dobra krema. Viš kad kupaš bebu da imaš pumpicu, vrlo praktična stvar. To i svaki isto, kad pere kosu, voli da ima pumpicu. Ja isto s pumpicom. Ja inače isto ovo koristim. Iako kaže samo za bebe, to nije istina. Pa svaki je velika beba. Osti si isto. Bebeća. Bebeća, pa da. Zato si ti tako podmlađen. Zato ti imaš baby face. Pa normalno, pa druže moj. Vidi, ovo je krenite se kupate s ovim za bebe. Ili pelene menjaš. Za torbu, za bebu. I ima veliki i mali, uzao sam jedne i druge. Da se ponese. Koliko pakovanja vlažnih maramica potrošiš nedeljno? E, pa ne mogu to da vam kažem, to ću ja vas da pitam. Ne, Naca će da otkrije, vidiš, ona će da otkrije tko. Ajde, nema Naca, begaj. Naca ispituje, Isak je ovaj malo priza kamere ispitivao, sad ćemo mi da vidimo koja je bolje. Nisam pitao ništa, sve sam vama govorila, evo pitaj Niđiku. Evo nas ljudi u delu ko je bolji roditelj. Sad će nam roditelji da nam postavi pitanja, a mi treba da odgovorimo i ko bude bio bliži dobija poen. Da čujemo prvo pitanje. Da li ste spremni? Spremni. Pa, to je kao isto treba da se odgovori na to, pa dobijem poen. Nemam poena, ali ajde da imam. Koliko puta beba jede u toku dana? Je to individualno od bebe do bebe ili generalno sve jede otprilike isto? Otprilike bi sve bebe trebalo da imaju određen broj obroka u toku dana. Da li se to računa samo dok je dan, dan kao od ujutro do 8 do 8? Ne, 24 sata. 24 sata, da. Od 24 sata. Ovo, onda mi... Aha, ovo je promjena. Onda će staviti malo više. Ajde vidimo, baš ko zanima šta ću to pisati. Ajde vidimo. Pa, znaš kako? Ja ću. Da vidimo može. Odgovore. Ne, vidim od... Aha, dobro. Ja sam rekao 7. Ja 5. A što sa zvezdicom, brate? Pa kao kad dobiješ nakon na kontrolnom 5 sa zvezdicom. E, pa nisi dobila 5 sa zvezdicom. Dobro. Mark je bio bliže. Od 5 do 8, jel? Od 6 do 8 je... Pa, recimo... ali 7 je znači idealno. Pa tako. Znači pravi roditelj bi napisao 7. Da ne kažemo... A dobro, ne baš, pošto beba ne može svaki dan jede isto puta, ali... Ja znam da 40 minuta beba jede, kad 8 puta 40? Pa samo jede i spava, druže, šta drugo ništa ne radi, ne... Jede, spava, ne piše vam naučni rad, druže, pa da ima, da nema vremena. Dobro, ajde, znači, jedan poen za gospodina. Dakle, koliko puta u toku dana beba menja pelenu? Koliko puta u toku dana mi bebe menjamo pelenu? Ne menja samo. I noću. I noću, 24 sata. Imaj da gledaš. Tako, vidim da ti to ne znaš. Ti znaš, jel da? O, družno. Da vidimo. Ja se menja i kad piški ili samo kod kake? I kad piški. Kad kake, pa brate, tebe mama držala pa izmini, u piškenu cijel dan. Pa izmini, ti sediš u pišken. Ja sediš u pišken svaki. Ne znam, ajde, nekada, ajde, nema vez. Neki nazdobi. Ajde da vidimo. Neki nazdobi, neki pojeni. Ne vidim što je Natura pisala. 8. Pa dobro, Nat sam bliže ovdje. Stavio 6. Pa nisi ni ti daleko, ali u proseku 8 puta. Ja mislim da nekako između, ali ajde. Menja pelenu. Nekada čak i više, a nekada malo i manje. Ja jer meni je realno, kažu da je najzdravije... Na 3 sata, tako su nešto. Ma na 3 sata u redu menja pelenu. Prilike, pa. Pa menjaš kad se smrdi, brate. Pa dobro, kad su piški. Beba u proseku posle svakog obroka piški, čisto da znate. Ja sam kontakt u principu, kao zdravo bi bilo da toliko koliko jedeš, toliko imaš i obroka, tako kažu. Da, da, koliko imaš obroka, toliko puta ideš i na WC. To da. Eto. Znači, ako 7 puta jede, onda bi trebalo 7 puta jede na WC, ali kao ali... nekad ukombinuješ da je to nekako zameniš pelene, kao da uštetiš jednu pelenu. Pa dobro, da li kupa? Ima se nekao stavio 6. Kupa se beba, pa prije kupanja, posle kupanja, tu nešto menja. Pa se kupa sam pelena menja dnevno. Ako je čista pelena, možeš vratiti nazad. Ne vraćaš nikad pelena nazad. Pa saki, bože, sačuvaj. Pa da, pa to niko ne radi. Tu... Ako se nije upišala. Pa li ti ovo kuprljeve gaći? Pa izvini, ti si ponekad... Ponekad ruža vidi, ako se čiste ja pomirišem šta fali. Još jedan krug, ako se nisam oznojao. Tebo, jer čuš ti ovo, nećemo ti vratiti. Aj, ovo je sad poen za nas. A ovo je bilo baš. E, aj sad sledeće pitanje. Aj. Koliko beba treba u proseku u prvih mjesec dana života da dobije na kilaži? Znači u prvih mjesec dana od kad se rodi, koliko treba da dobije na kilaži? Ne znam šta, sad, šta je Naca napisala. Ja sam stavila 1 kilo. Ja stavim 1,4. Naca je bliže. Kako si ti, Aleksandre, bumbara? Kako si ti, majke, kako si ti došao zaključka beba treba dobije 1,4 kilo? A ne, te sam reći duplo, a sam kontala previše. Pa ja znam da je kao ona se rodila s 3,5 kilo, sad ima 4, ali sam ja kao kontala možda neko dobije više, pa kao naš ono kilo. Prosječna vrednost za prvi mjesec je 750 grama. Možda, prije. E sad, vas je dobila kilu. Kilu? Da, zato što se rodila sa 3,5 kile, ali beba malo znači... izgubi kad se rodi i izašla iz bolnice sa 3,300, a sad ima 4,300. O, dobra je, dobra je. Da, znači beba treba u prosjeku da bi oko 750 grama, ali to je individualno, ali tako doktore računaju. Ako se rodi, na primjer, velika beba ima 6 kila, onda ne dobije tako. Dobro, baš beba od 6 kila nisam čula da se rodila, to je malo previše. Da, se je bilo velika. Nasta si obratio, 6 kila. Moj tata ima preko 5.
Taj moj ja. Ima baba mislila u ono vrijeme da nosi blizance. Jel? Ne, je bio ultrazvuk, znaš ono. On bio ogromna beba. Ne, nadamo se da Naca neće roditi bebu od 6 kila. Zamisli to, bože. Dobro, idemo na sljedeće pitanje. Ajde. Koliko prosječno sati beba provede spavajući u toku 24 sata? Svaki pokušava se. Čekaj, računa. Računa ako spava, toliko. Koliko puta jede, koliko puta piški? Ajde, stavili smo. 17. Ja 19. Čekaj, dobro. Upa, tu je sad teško dati poen. Zbog? Pa. Tu imate po pola poena, pa zato što 18 ti dalo na odgovor. Ali to sve zavisi od dana. Da, ali i kažu... Računat ćemo da je danas utorak. Računat ćemo da je danas, ne znam... Piši pola boda. Pola boda. Pola boda si dobio, između ste ravno. Nemamo pola boda. Znaš. E, pa sad... Teo sam desetinje da bude 2-2. Iskreno, ja sam teo staviti 20, to kao i te staviću 19. Pa vidi, nekada spava... Tam bi dobio poen. Nekada malo kraće, nekada malo duže, ali prosjek je 18. Sad zavis, ako ima drčića, onda ne spava. Ne spava ništa. Aj sad ovako, koliko puta se beba prosječno budi u toku noći? Znači, samo u toku noći. Kao da jede ili šta? Pa da. Dobro, da. Evo, napisam. Ili samo generalno bude buda, onda kao. Ej, čao, ja ustala. Kako god, kad se beba budi u toku noći? Mislim, samo da ti kažem, beba se baš ne budi tako da bi ti rekla čao, ja sam ustala. Nemoj da vam pomažeš, viš da nema pojma. Da vidimo. Šta ste napisali? Dva. Ja, 4. E pa Naca bliže. Jel? Ja sam sam doktor. Vidi ovako, ako imaš, Saki, ako imaš top bebu, onda se budi jednom, kao Vasio. Dobro. Ili dva. A ima bebe koja se bude i 4-5 puta, ali to nije dobro. Kome? Bebi ili roditelju? Pa ni bebi ni tebi. Kad ti govorim po našoj bebi, znači. Znači, Naca je bila bliže. Ma, ovo je strašno. Idemo dalje. Dogovorila se s kumom pre odgovaranja. Tačno se zna da sam ja ovdje bio pravo. Pišite u komentarima, znači svi moji odgovori su bili tačni. Jeste, da si dao 50 eura po vratu. A, vrate, 50 eura dao, eto, znao sam. Pa da. Nikola se potkupljuje, mi se ne potkupljujemo. Tačno. Koju veličinu odeće i veličinu pelena beba nosi kad se rodi? Pa, ovako ću da napišem. Nemoj da gledaš, nemoj da gledaš. Sad si video. Video si. Neću. Ja vidjet ćemo Aleksandru odgovor. Šta? Šta je Naca napisala? Ne. Nula. Ni ona, ni ona. Dobro, ali čekaj, dobro, čekaj. Za šta je to odgovor? Pa nula je za pelene. Dobro, dobro. Naca je pogodila. Postoji nula, jel? Nula. Da. Nula. A, izvini, aj sad za veličinu odeće. Pa to ono 52. Ja sam pisao trojka. To je za odeću? Da. Znači, dobro, Naca ti? 52. 52 ne postoji inače. Ne veze, staj 52, ko je bliži? Stavila sam i nula, šta? Pa ti stavio? 56, 56 i 56. Ko je bliži? Ne bliži? 62 i tako kako dalje. Kako trojka, brate? Kako je došlo? Ili ima neka trojka, brate? Nisto čarape je. Dobro, okej, okay, ovo ipak po enaci, znači sad... E, moja Aleksandra. Ja sam baš znala da je 50. Ali ovo nije, brate, roditeljstvo, ovo je više shopping. Kao, koji broj? Ovo nije shopping, ovo moraš da znaš, zamisli beba ode i kupiš pogrešnu veličinu, ona se rodi veći. Zamisli, brate, stavim ovako, vidim priliku, ponesem u shopping i ovako stavim. Jes, poneseš bebu 3 dana u shopping. Posle koliko dana bebi otpadne pupak? Bože, još mi se to odmah otpadne. A pa da, pa kako da ne? Ko ono po sjeku i... 21 dana. Pa Naca više. Ja, koliko to 14 dana? Pa, između 10 i 14 dana kažu da je potrebno da bebi otpadne pupak. A ja sam mislio 14, postaneš kao, ma treba više. Pa vas je trebalo skoro 20. E, pa to pa ja znam njoj koliko je trebalo. E, aj sad posljednje pitanje da vidim. A, ne mogu da stignem. A je, posle koliko dana beba ima jasan vid? Ovo su baš teška pitanja, ovo ja iskreno nisam znala da... Da nemoj. Da sam da vid. Beba kad se rodi vidi mutno. Vidi, ali malo zamućeno. Kada se iskristališe vid? Ja sam stavila 50. Yes. Oboje ste napisali 50. I koliko je tačno? Prilično ste daleko, beba posle 4 nedelje u proseku. Znači to vidi je... Vidi već malo jasnije. Znači 28 dana od prilike. 30, da. A kad vidi ono kristalno? Pa sad... 50. Vid se razvija. Ja sam se njoj približavala, jako blizu da me vidi. Da te vidi, da. Znači, ali posle 30 dana... Da me upamit. Od tako, oči više nisu da otvori. Rezimirali smo da je Naca... Ma ja mislim da ovo nije bilo fair. Znači, ko je, kako bi Saki rekao, ko je bolji roditelj? Ko je bolji roditelj? Znači, zna ja. Se ko je bolji roditelj. Što ja bi to se radila ovako po... Iz ljubavi. Evo ti brojka, odlično. Iz ljubavi, da, iz ljubavi se to radi, onda kad radiš iz ljubavi, onda to mnogo bolje nego ovako kao, bit ćeš Naca genij. E, bit će oni top roditelji, samo sad pišite lepo u komentarima da sačekamo neke top vesti.
Morat ćemo da se prijavi, da se prijavljate u komentarima ko će doći da dilja naše dete. Da, svaki ako dan. Bude, ako vas bude bilo dovoljno, onda ćemo onda ranije. Će biti ranije će biti. I onda giveaway da diljanje našeg deteta 2 sata. Ja ću da se prijavim odmah jedno 100 puta. Svi oduševljeni. Ja ću da vas blokiram. Iskren odgovor od Ničke. E sad ćemo da pitamo mlade roditelje o izazovima u roditeljstvu. Zaboravio sam to. Vasi, ti nikako da se probudiš da naša publika tebe upozna. Upoznat ćemo se, ne brinite vi, samo da čujete kako ja lijepo plačem. Htela sam da vas pitam šta vam je onako najteža stvar koju niste očekivali u roditeljstvu? Boš teško pitanje. Ja sad ti kažem, da pupak opadne za 14 dana. Sad im je lako da oni tu fantaziraju, mi smo to znali, garant nisu znali, nego doktor im je rekao. Priznajte. Da. U suštini, Naca, kada ostane trudno, dosta da će čitati sve moguće i nemoguće stvari po internetu, pola je istina, pola baš i nije. Tako da, evo vidi. Da li ste kao mladi roditelji koristili ChatGPT da pomogne nešto uvezano za... Da. Znači, veštačka inteligencija nula. Ništa. Ne znam ništa roditeljstvo. Ništa. Nismo pitali veštačku inteligenciju. Šta nam je najteže palo? Nespavanje ili kao strahovi neki ili... Najteže ti padne, na primjer, kada uhvata grčiću, brat, pa ne možeš pomoćnika. A beba to plače. To ti da diljaš 4, 5, 6 sati bez prestanka. Nema spavanja, nema odmora. Ti je nosaš, ona plače, ti je spustiš, ona plače, ti voziš autom, ona plače, taj, šta god radiš, ona plače. U suštini najteže možda prihvatiti da ti ne znaš šta bebi fali. Jer beba jedini način komunikacije ima kroz plače. Znači ona plače i kada je gladna, i kada joj se spava, i kada je kenkava, i kada je nešto boli. U suštini ona samo plače. Ti moraš da naučiš da je to bebi način komunikacije i da se pomeriš sa tim da moraš da nađeš način kako ćeš joj pomoći. To je u početku jako teško, prvih par dana i posle to prođe. A imam jedna pitanja kada si spominjala za komunikaciju. Ja sam čuo da možda prepoznaš kroz plač šta bebi treba, šta je fali. Da kao ima različiti zvukovi neki. Da. Ima, ali ti u početku to ne možeš da prepoznaš. Zato što ti se još nisi ni upoznao sa svojom bebom, ni negde zbližio. Znači, treba period prvih kavanja. Različiti zvuk plače njenog ponašanja kada je gladna i kada je nešto boli. Jako velika razlika. Naprimjer, kada je boli nešto crvena je, iskupila je šakice i vrište. Kada je gladna, onda samo plače i... I to nema suza, nego tako to. Malo dere se čisto rekao. I kada je staviš na rame, lupate glavom. Naprimjer, Vasija. Znači, beba u suštini ima znake komunikacije, samo ti moraš da ih prepoznaš. To ne možeš odmah. Treba ti neki period od 2 nedelje da upoznaš svoju bebu i da shvatiš šta ona hoće zapravo tebi da kaže. A šta vam je najslađa, najbolja stvar što imate bebu? Pa naravno, ne znam, možda neko maženje, tako kad smo svi zajedno i tako što ona tako mala, slatka i sve tako. To ne znam to da opišem. Ima male sve. Noge. Ima kiči stopala ovako. Joj. Ima mala stopala i male slatke ovako. Okice i kako te gleda i kad ti se smeje, jako je slatka, ali teško imati bebu i ko se odluči na tako veliki korak mora da bude spreman. Recimo meni je kao mami jako teško pala njena prva vakcina, zajedno smo plakale. I kad mislite da je najbolje vrijeme, s koliko godina da ima se dete? Mislim da smo mi u nekom, ajde, nikad ne možeš da kažeš kad je idealno vrijeme, svakome je vrijeme kada on misli da je spreman, ali ni previše da budeš mlad, mlad ni previše stari, a ni da sačekaš previše. Ja smatram da sam ja možda negde ubola neko, ne kažem, idealno vrijeme, ali ja trenutno imam 28 godina, imala sam dovoljno vremena i da se pripremim i da budem zrela, a sa druge strane i da ne sačekam da uđem u neke godine kada ću se pitati da li će potomstvo doći. Hvala ti Nevena na ovim lijepim odgovorima. Ljudi, beba nam je ustala, ja sam malo nosam i jako je mala i slatka. Nadam se da ste uživali u ovom klipu. Ko hoće da čestita, nek čestita Neveni i Niđiki na ovoj maloj bebici. A mi se vidimo već u sljedećem klipu. Ljubimo se!